Pobeda demokratske opozicije Srbije značila je kraj desetogodišnje autokratske vladavine Slobodana Miloševića. Beograd 11 godina posle, u sećanju građana najdublje su ostala urezana velika očekivanja. Sećam se, bio sam tu sa mojim sinom, mlađim, ispred Skupštine je gorio jedan automobil policijski, ovde je bilo puno naroda, sveta i tako dalje, puno verovanja u promeni, puno nade, ali od promene malo toga ima. Znam da smo se radovali, zbog sijaset stvari, ali tačno da vam kažem, ne zađam se, ne. Dan koji je obećao puno, pa doneo ovo što sad imam. Šetala sam redovno. Na svaku šetnju sam išla kao da imam zakazan čas. Ja sam žalio što je pao jer ovi su pokazali da su gori od njega 100.000 puta. Prijatelj, ali vi to nećete objaviti. Hoćemo, nećete sigurno. Hoćemo. Profesor Filološkog fakulteta Ljubiša Rajić kaže da je ključan datum bio upravo 24. septembar, jer su tada na izborima građani rekli zbogom Miloševiću. Ja se najbolje sećam onog trenutka kada sam ubacio glasački listić u kutiju i za mene to učinila i moja porodica. Sledeći trenutak koga se sećam to je osvetljena zgrada gradske skupštine gde se opozicija uveče skupljala i provela celu tu noć planirajući šta da radi. Da li da beže od straha da će biti poubijani i pohapšeni ili da pokušaju nešto da izvedu. Pa su onda sledeća 2-3 dana se dogovarali šta da učine. Ali u našem sećanju je ostao 5. oktobra, iako je on u stvari bio samo faktički prenos vlasti, ali su se prave stvari odigrali u tih prvih 48 sati. U noći između 24. i 25. septembra na Terazijama se slavila pobeda demokratske opozicije, a ta noć bila je uvod u svakodnevne proteste sve do velikog protesta 5. oktobra, posle kog je Milošević izvanično predao vlast. Ja lično, upravo zbog tog velikog olakšanja, zbog prestanka jedne ogromne odgovornosti koju sam nosio čitavu deceniju, imam nameru da se malo odmorim, da provedem više vremena sa svojom porodicom, posebno sa svojim unukom Markom, a da posle toga nastavim da pre svega jačam svoju partiju,